Jelena Šobić, Senka Bajić, Nataša Šobić. Ajmo sad. Šta je to sa svetom, mama? Svuda drama i sve se slama. Kada pogledam oko sebe, vidim samo mene i tebe. Sada dolazi naše vreme, a nas muče mnoge dileme. Gde je početak, a gde je kraj strahu? Hoću da promenim svet u jednom dahu. Daleko ispred tebe su brige, oni ne vidiš ocjene igre. Sada ništa nije toliko važno, u našem svetu ništa nije lažno. Drugari, igračka i eto ti sreće, nova generacija u svet sad kreće. Svi bi se vratili u staro vreme, kad niko nije mislio na probleme. Sve nekako krene na bolje, oni su puni snage i volje. Pomeraju granice, prave novi svet, možda nespreten je njihov prvi let. Šta je to sa svetom, mama? Svuda drama i sve se slama. Kada pogledam oko sebe, vidim samo mene i tebe. Sada dolazi naše vreme, a nas muče mnoge dileme. Gde je početak, a gde je kraj strahu? Hoću da promenim svet u jednom dahu. Visoko leteli, a tako nisko pali. Ipak od sebe nisu sve dali. Nikako da shvatimo u čemu je stvar, ko je kriv za tako velik kvar? Gde su sad igračke, gde su drugari? On ispred kompa svoj svet pravi. Pali TV i sad postaje jasno, za neke promene sad ipak je kasno. Put i tragove oni ne vide, u kom pravcu budućnost sad ide. Treba im pomoć, sa nama jedinstvo, kako ne bi izgubili detinstvo. Na posljednjoj strani bukvara piše, gde su nestala deca i zašto? Zašto ih nema više?